Dobar dan. Juče sam predostavio japansku jelo koje meni najviše nedostaje. Najviše nedostaje. Zato što prošle 3 godine kad sam došao u Srbiji. A danas ću da predostavim sprotnu stranu. Znači, to jest koje srpsko jelo? Koje srpsko jelo najviše nedostajelo za moju ženu srpkinju kada ona je bila u Japan 2 godine. Šta vi mislite? Znači, koje jelo, koje srpsko jelo najviše nedostaje za Srbe koji žive u inostranstvu? Za moju ženu to je bilo jogurt. U Japan isto ima jogurt, naravno. Ali Japanci, u stvari ne piju jogurt, svakidan, toliko često kao Srbi. Znači, to je zavisno od ljudi, ali nije toliko često kao ovde. I osim toga, u Japan najčešći jogurt koji se pije je u stvari sladak. I ima šećer. I zato moja žena kada je probala, iako se iznenadila. I ima samo nekoliko vrsta koja nema šećera. Ali uglavnom je slatko. Sladak jogurt. I isto moju ženu jako je nedostajalo plazma. A možda čovjek bi pomislio da keks kao plazma ima bilo gde u svet, ali u stvari možda nije lako da nađemo keks koji je tako ukusan i jednostavan kao srpska plazma. I kada moja žena je rekla da nedostaje plazma, srpska plazma za nju, ja sam rekao da u Japan ima jako mnogo vrsta keks koji sigurno je isto kao plazma. Ali sad kada ja živim u Srbiji već 3 godine, ja sam shvatio, ja sam razumeo da plazma je superiorna od mnogo druge vrste keks. Sad znam. I mislim da ima još mnogo jela koji nedostaje za Srbe u inostranstvu. Ali ja sam danas pričao o jogurtu i plazma. Šta vi mislite da nedostaje za Srbi koji ne žive u Srbiji?